I s obzirom na toliko veliku pauzu koju si imao u javnom prostoru, ovaj, da snaga tvog lika i dela nije popustila uopšte. Znači, da se nekako generacijski nastavila i da je ostala nepromenjena, čini mi se da svedoči baš mnogo. Ovaj, ali istovremeno, s jedne strane čitajući tvoju prozu, ali eto, spletom okolnosti poznavajući tebe, zahvaljujući pre svega Beopolisu i ljudima oko Beopolisa, stekao sam utisak da je to malo i oksimoron u tvom slučaju. Znaš, da to nije baš nešto što tebi ili, ne znam, prija ili nešto što ide nekako uz tvoj karakter. Da, ne, da, da s jedne strane, kao da bežeći od toga, si time to više potvrđivao. Da je to neka inače bila neka neminovnost, neka nužnost u tvom slučaju. Pa, to, su, to sad daš već su stvari koje nešto nisu u mojim rukama i apsolutno ono, se nisam time bavio, nisam o tome mislio i tako dalje, ali to je sve i ovo što si, ovaj uvod ovo na kraju što si ispričao, to ima to ne znam da li smo pričali o tome, ali to u dnevnicima Henrya Davida Thoreaua. Thoreaua, da. Da. Koji sam ja dobio, to je isto ja sam pominjao ili pisao i tako dalje. U nastavku Koma si pisao svakako. Jesam. To su te dnevnike sam dobio za vreme bombardovanja. Onako mi je stiglo u poštu od profesora Roberta Osermana s kojim sam se družio na Komu. Ali ono što ću kažem u tim dnevnicima negde, sad ne mogu da setim naravno ni godine ni datuma, ali Toro se, ono, kad se osamio, pa se redovno dopisivao sa Emersonom, sa Hotornom, sa ne mogu sad da setim još prijateljima njegovim tada u Americi. A tada je Železnica bila veliko otkriće. I onda su ga pitali, ili je on to zapisao, neki prijatelj ga pitao, jel se raduješ što će sada tvoje pismo, ne znam, Emerson ili Hotornu i njihov odgovor ići mnogo brže, neće više ono kočijom nego vozom. I onda je on tu napisao da on veruje, i to stvarno je tako napisano, ovaj, da on veruje da će za nekih 10, 15, 100 godina to biti u istom danu, kao. Ali bit će problem, a šta ću ja njima imati da kažem, mislim. Šta ja mogu da napišem Emersonu za... Hoću kažem, a pogotovo to, ako imaš taj osjećaj da ne duguješ nikome ništa u smislu kao pisanja, a ne dugujem nikome ja sad kao da pišem svaki dan ili da objavljam svaki godin i tako dalje. Nego zaista šta je meni važno da ispričam. Te kad to osetim, onda mogu da nešto radim, mislim. S druge strane, postoji i ovo. Ja radim Frica i Dobrilu svake nedelje. Razlozi su praktični. Moram da imam neku vrstu obaveze, nešto što me drži za stolom. Jer ne mogu da se pohvalim da sam od onih koji umeju da organizuju svoje slobodno vreme i tako dalje, a ja imam 24 sata slobodno. Tako da moram da imam neku vrstu obaveze. I to mi negde i prije, zato je to kao roman u nastavcima, uradim to za 2-3 dana i onda mogu da radim ovo drugo. Ali hoću kažem ovo što, kad sam to pročitao u tim dnevnicima, sve ovo što smo pričali kasnije, što si ti pričao o brzini i tako dalje, ono je beznačajno ukoliko nemaš šta da kažeš. Je li tako? Mislim, možemo da razmenjujemo ono poruke, gde si sad, ti kažeš tu sam, ja kažem dobro, aj zdravo. Mislim, isto je sa onim, sa pisanjem, sa umetnošću uopšte. Da, Desanka Maksimović ima onu pesmu, ovaj, nemam više vremena, pa kaže nemam više vremena, poruke su mi kao telegrami. Pa da, da. Pa mislim, znaš ono, ja uvek imam vremena. Da. Uvek ću imati vremena. Mislim. Ali pitanje je za šta? I ima jedna izreka koja takođe kaže svi bi da budu upamćeni, ali niko nema šta da kaže. I to je, treba da imaš šta da kažeš svakako. Ali naravno, ukoliko ti je pisanje vokacija i primarna delatnost od koje živiš, ovaj, sad van ovaj, prode knjiga, jer spletom okolnosti znam kako književna industrija, izdavaštvo tačnije, funkcioniše ovde i koliko se
toga zarađuje, to jest ne zarađuje. Da, na primjer, u New York Timesu da bi bio bestseller, ti treba da prodaš između 5 i 7 hiljada knjiga nedeljno. Za Sjedinjene Američke Države 320 miliona stanovnika, to je prilično poražavajući podatak ako govorimo o tržišnim parametrima. Da. I onda ukoliko želiš da živiš od pisanja i da ti to bude primarna delatnost, jedina u idealnom svetu, negde prosto nužda te natera na to da proizvodiš. Dobar. A onda ta proizvodnja, pitanje je sada, za naravno zavisi čovjeka do čovjeka, možda ide na uštrb kvaliteta ili na uštrb upravo ovoga što si ti pomenuo. Da. Nemam šta da kažem. A s druge strane, mnogi veliki pisci, recimo Dostojevski, ne znam, njegovi brojni romani su nastajali upravo kao redovne kolumne u novinama, kao u nastavcima, zato su imali ti cliffhangere i to da su se završavale poglavlja na taj način, što je to zapravo bila jedna epizoda koja je bila objavljivana tada na taj način. Da li ti u tome uspeš da nađeš nekakav balans? Znači, kako se ti intimno osjećaš u vezi sa time kada moraš da kreiraš, a možda nisi raspoložen ili nema što da kažeš, ali prosto ta, s jedne strane, ta obaveza te drži i tera te na rad i stimuliše te, ali s druge strane sigurno je frustrirajući u velikoj meri. Ma samo drugačije postaviš stvari. I tu puno, naravno da puno pomažu iskustva nekih drugih umetnika. I meni je užasno pomogla, ja sad parafraziram, ne mogu da setim, rečenica, ja nemam šta da kažem i to kažem i to je poezija. To je John Cage rekao. Da. To mi je pomoglo neku trenutku strašno. Koliko je beše onih minuta ćutanja? 7 i... Ne, ili 3 nešto, ne, 3, koliko je? Da, nešto, 2, 4, 3, 4, to. S druge strane, mislim, to je zapravo sve ono što zovemo uticajem je u stvari ono što to slobodi svih ovih stvari kao nekih pritisaka, obaveza i tako dalje. A s druge strane, iluzija je stvarno da jedna stvar je to kao, naravno to izdavača interesuje, tiraž i tako dalje. Mene ne interesuje. A s druge strane, je isto, aj kad sam već Johna Cage-a pomenuo, to je, ja ne mogu da setim godine kada su oni i Marcel Duchamp, znači dvojica možda i najvećih umetnika 20. veka. Igrali, ako znaš to, ono, njihovu šahovsku partiju čuvenu koju su ono ozvučili, tako da, znaš, kad neko od njih dvojice pomeri figuru, to ono bruji, ono, kao rat zvuči, kad lupi figurom o tablu, kao eksplozija, i tako je. To je jedan predivan rad koji je bio najavljen kao nešto fantastično. On i jeste bio fantastičan. Ali to tad u Njujorku nikog nije interesovalo. Bilo je užasno velikog otpora prema tome. Puno su ih napadali kao glupost, besmislica. Hoću kažem, sve to kad saznaš, ili recimo, znaš, ti dan danas imaš i kod nas, mislim, imaš u Njujorku, pa čak i kod nas, jebote. Neprijatelje, ono, Samuela Becketa. To postoji. 90-ih je čak su neki naši poznati glumci se izjašnjavali kao veliki neprijatelji Samuela Becketa. 90-ih. Oće, mislim, zašto je ovo pričano? Zato što apsolutno ne možeš da imaš na te stvari uticaja, a stvari na koje ne možeš da imaš uticaj, koje te ne interesuju, one ne mogu da imaju na tebe. Pričamo ovo o tržište, da, brojevi, uopšte me ne interesuje. Ali samo stvaranje između ostalog. Pa tako je, da. To je jedina važna stvar u ovome. Ma i ovome, mislim, što ti radiš i što bilo ko od nas radi. To je jedina važna stvar. To je istina. Da, jer da, mislim, kad tad, neminovno je da dođe moment da se oslobodiš svega toga, tog pritiska. Kad tad, neko pre, neko kasnije. Bolje pre nego kasnije. Ma naravno. A ima i onih srećnika koji su se rodili rasterećeni. Ali pitanje je... Zato znaš, se zovu srećnici. Tako je, između ostalog, jeste. Ali postoji
i ta katarza oslobađanja od to osjećanje lepote onog trenutka kada se oslobodiš tih okova, društvenih okova. Postoji. Tačno. Ogromno, ogromno, da, ogromno. Da. Meni se to desilo sa ovime, naš, ali mi je bilo potrebno skoro 20 godina rada u tradicionalnim medijima da skapiram da... Pa da, ali da ti kažem, da, mislim, okej, to ti se desilo sa ovim, ali isto tako kad uđeš u neke dogovore druge ili počneš da razgovaraš s nekim i onda ili počneš neku saradnju s nekim drugim, pa ti taj drugi te podsjeti, znaš, ali mi sad ulazimo u poslovni rizik veliki i tako dalje. I onda ja mogu kažem, ne mogu, nego onda kažem, znaš, ja sam ušao u to što ti zoveš poslovni rizik sa 20 godina. Znaš, kad sam se ono opredelio za, ili već, kad sam počeo se bavim umetnošću. Mm-hmm. Nemam ja poslovni rizik, mislim, tad sam počeo da čitam i da pišem kao lud, ono, sa 20 godina, 21 otprilike, i evo sad imam koliko, 88, mislim, da,